Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete razbacivanje veštačkog đubriva predsetveno za setvu kukuruza. A interesantno je da ovo radimo čim je evo malo sinulo sunce. Jedan dan je prošlo od onih padavina ozbiljnih od kiše i kod nas već može da se radi, pa zbog toga vam ovo i snimamo da vidite kakva je naša zemlja i kako vrlo brzo propušta vodu, to jest vlagu, i može da se normalno radi kao da ništa se nije desilo. Posle samo 20 sati od prestanka padavina, gde je ukupno palo nekih 28 litara kiše, mi krećemo na njivu da ne nagubimo. Setva već polako preti da će zakasniti i prvo ćemo naravno razbacati veštačko đubrivo, ovu ureu koja je sada već otišla na nekih 70 i neki dinar za keš, a za Agroroki već i 80 dinara, znači i zato je ovakav naslov da li je skuplja urea ili litijum. Također cilj ovog videa je da vam prikažem kako na našem zemljištu skoro stalno može da se radi, takav je taj karbonatni černozem izuzetno vodopropustan. I sad ćete vidjeti u ovom videu znači kako tovarimo ovaj veštak, kakav je kvalitet, i vidjet ćete kako Mika razbacuje, a ja ću verovatno sutra dan pokušati da se to spremiram, da vam pokažem da već može maltene da se seje, kakvi su kod nas uslovi i kako sam vam rekao zemljište. Evo, dan i po je prošao bez kiše i kod nas već može da se radi. Mi ćemo sada iskoristiti ovo vlažno vreme, ali nije blato, da barem pobacamo ovu ureju što nam je još ostalo da odradimo. Daj. I sad ćete vidjeti kako Mika i ja to pojede, da. Da vidimo kako bi ove četvorusa, da? A može, ali moraš vući ovamo. Da vidimo. Znači dođe ovako ukoso odande, od onih guma ovako, da je poguraš skroz ovamo, da je odbijemo od ovog. Vidite, ovdje smo na ovaj gdje ide sajla, šafna, pustili je tako da može da vreću, tako da može da se probuši, a ova leži na njoj, nismo ovdje da utovarimo. To ćete vidjeti u drugom videoklipu kako smo narokali prikolice. Svakako je već pukla ova jumbo vreća, pa moramo je nekako izručiti. Sad nam je bitno da vidimo kako će ova pasti, da ne napravimo haos. Diži. Kontra točkove. Tako. Aj sad. Još digni malo. Još. Aj sad. Još malo digni. Diži. Diži gore. I sad je ostalo da se izruči u rasipač. Naravno, pre izručenja mora se pogledati da li je zatvoren rasipač. Ova strana je zatvorena, ova je zatvorena, Mika je budan. I sada izručujemo po dve jumbo vreće, 500 kila je svaka, 1000 kila otprilike, to ćemo baciti na 4 hektara, znači 250 kila po hektaru. Možda bi trebalo malo više, ali nema, jako je skupo đubrivo i nemamo računa. Jebo ga ti, šta si ga zaljuljio. Ja, nisam ono gore vezao.
Ne, vezao sam bio, ali smo odustali. Evo vidite kako je đubrivo. Ne pravim previše velike rupe, zato što možda ćemo moći da iskoristimo ove jumbo vreće posle za semensku pšenicu ili nešto. U stvari ovu neće moći da pukla negdje, da evo ovdje. A možemo to zakrpiti, vidjet ću. Evo, ova je upravo pala. Sama. Ajde. Uvlačimo ruku za svaki slučaj. Verovatno može da izdrži na celoj toj dužini, ali pošto na Rusu, kao što vidite, hidraulika prilično to sve cima jako je, ali nije nešto precizno, onda bolje da pazimo da ne bismo iskrivili ovu hidrauličnu ruku. Uglavnom, polako vadimo ove koje moramo vreći. Evo vidite, i ova je malo naišla na onaj klin i nadam se da neće probušiti i da nećemo ništa iskriviti. Posebno mi je bilo žao da nešto oštetim na ovim prikolicama. Ima i neki grudava. Ovdje nismo se baš usrećili sa ovom turom. Ovdje možete da vidite, letnji put je već suv. Nema blata. U nekim delovima je malo vlažan, ali bitno da nije kaljavo i da nema blata. Ni u njivama nema posebno blata, vidjet ćemo sada kad dođemo tamo do Rajkove njive kakva je tamo situacija. Ovdje u Vratinama to nije nekako, Bog zna kakvo blato, niti šta vlažno, čak evo u nekim dijelovima i nije. Malo je ovdje mekano pa traktor tone, težak je. Ali dobro, ispremirat ću to sve samo da se ne sabije jako. A ovdje sam sad video da je ovaj komšija posejao. Evo vidite, ovdje je posejano i već izlazi.
Ako je to, ali s obzirom da evo ide na red, znači to već sad izlazi. Ovo je vjerovatno repa. Jeste da repa, evo. Evo zrno koje nije dobro otišlo u zemlju, nije izašlo. Sad ćemo da vidimo kako će ići. Evo vidite, ni ne tone to strašno. Ne lepi blato na točkove. Mislim, ni nema blata, malo je vlažna zemlja, ali nije strašno. Čak i u njivi i vlažnije nego na letnjaku. Da što je normalno, zemlja je mekanije pa se brže odsjedi. Evo idem nekih 10,5 na sat. Između 10,5 i 11 uglavnom. Večeras duo neki jači vetar i sutra sinulo sunce, ja mislim da bi to do podne čak možda moglo i da se seje, jer ovaj deo što vidite suv, on će biti sutra skroz suv. Sad ima, vidite, ovako nekih delova gdje je malo vlažnije, tu možda i ne, ali ovo što vidite što se beli, tu ja sad kad bi otkopao na nekih 5 cm, verujem da ni nije blata, da je onako taman vlažno koliko treba. Evo ovdje do kanala je malo vlažnije, ali isto ništa strašno. Brzo se odsjedi, koliko god kiše da padne. Evo još malo i završavam ovu njivu, ovo ide brzo, naročito kad je njiva lepa ravno, nema nikakvih klinova, ništa. Ovaj deo je skoro završen, sad sam prošao tamo do komšije Baci i onak mi ostane, možete vidjeti po navigaciji, ostane mi još pola rasturivača, taman ovaj ovdje deo. Onak tako uvek uradim. Napravim krug i onda bacam ovu u sredini i ako nešto ostane da se preklopi, taj preklop bude uvek u sredini i to je to. Rasturivač smo uštelovali, evo vidite, to trebalo da bude skoro to, jer sipamo u njega tonu te jumbo vreće i to nam je otprilike za 7 jutara koliko ovdje ima. Bacim preko ovdje i vraćam se gore, bacim gore i to je to. Otprilike tačno dokle je bacao, s tim da još rasturivač malo opet baci na ovu stranu i to je taman to.
to je to. Dobro sam ga uštelovao. A i kad je lepo urejao, ovdje nema one prašine, nema puno gruda, ima ovih većih. I to je sad u ovoj vreći, u ovim ostalima nije bilo, ali te samo pipneš, one se raspadaju. Onda može lepo da se podesi rasturivač i da baca skoro u gram, kilu. Sad još da bacim ovdje breku i gotova njiva. To je taman to što je ostalo. Evo koliko je ostalo. Par ovih grudava i ovdje možda jedno 15 kg, sve ukupno možda 20 kg. To je super, možda nema ni 20 s obzirom da je ureja lagana, nema tu ni 20 kg. Ovdje je sad već ovo gotovo. Čekaj, sam rukavice da izdrobim ove grudve i idem kući da sipam. Evo vidite koliko ima na točkovima. Znači ništa strašno nije, ovdje mi se činile da tone, ali eno tamo kako sam otišao možda možete da vidite. Tamo je ono standardno, nije ništa veliko, ni tonuo. Koji obično, što to nekad evo vidite, grude nisu strašne, pipneš, rasipaju se. Izvadim ovaj komad blata, a da njega razbije ovaj očin. Evo tu već kraj. Lačica. Blato neko. Odlično.
taman to bude to. Sada ga ovdje podignemo. Odlično. To je sad ta brežina tu, koju znate. Evo tamo do kanala je već malo suvlje, a ovdje je vlažnije, a u bregu nije strašno, vidite, ne tone puno. Tako da ću sad i ovo baciti i to je to. Evo gotova je i ova njiva. Tu sam sad imao ovdje i napred još jednu njivu u 5,5 jutara. To sam išao kući sipo, završio. I što se tiče ovog dela što mi zovemo prekopatke, to je sad gotovo. Tako da, eto, uopšte nije strašno. Da nisam otišao da probam, danas ne bi ništa uradio, a evo, do sad sam bacio oko 22 jutra, ja mislim, 23, tako. Nemojte mi držati za reč, nisam ni računao. Uglavnom idem sad ponovo da sipam veštak. Cilj mi je neki da bacim još jedno 14 jutara, ako to danas uspijem bit će super. Ostaće mi taman sutra ću završiti, oprati rastorivač, otkačiti ga i zakačiti sejalicu i onda možemo da čekamo čim prosuši odmah da krenemo da sejemo. Znači evo kao što vidite sad je još manje, sad uopšte ne lepi za točak. Bilo je u jednom momentu bude sunce pa malo oblačno pa sunca, ali vreme je ok, večera su javili opet neku kišu. Ako ne bude jaka kiša, sutra ću završiti to bacanje veštaka. Ako bude neka jača kiša, ništa, onda ćemo opet čekati priliku pa da možemo da završimo to bacanje veštaka. Evo u ovom delu atara je još suvlje, što mi zovemo boronluk. Ovdje ima 7 jutara, taman mi je to tona. Baciti to je blizu i kuće. I taman ću sad to ceo rasturivač otprilike bacim. Ovdje i ja mislim da ću stići, onda imam tamo gore jednu, ovdje 3 manje njivice i jednu na asfaltu, da ću stići da bacim i to i da će to biti taman ta ispunjena norma koju sam danas planirao. Ostaće mi sutra da završim i ako ne bude pala ta neka jača kiša i bit će super. Vidjeli ste ovo što je Mika bacio veštak, znači jedan dan posle kiše, to je bilo 30. marta, danas je 31. mart i znači 1,5 dan, nepune 2 dana je prošlo od kad je padala kiša i evo sad sam ja došao da vam pokažem kako izgleda naša zemlja i koliko ona propusta. Evo vidite, sad ovo što je oranje, vidite tamo da se crni koje je spremirano, ali koje je samo orano, bez problema se radi. Evo vidite, uopšte ne lepi ništa, najnormalnije. Tako da je to neka od prednosti naše zemlje, ali kod nedostatka padavina i prilično velika mana, zato što jako brzo izgubi vodu, nestane vlage i onda dođe do problema, ne zadržava se vlaga. Inače, što se tiče velikih padavina, možda pada kiša koliko hoće, nikad ne može da bude viška kod nas. Eto, to sam htio da vam pokažem i zbog toga je ceo ovaj video. Sad ćete vidjeti još neke detalje dronom kako izgleda ovo spremiranje. Čak ima evo i prašine već. Neverovatno.
neverovatno. Zaista naša ova zemlja je čudo. A izgleda ništa od kadrova dronom, pošto je dron potpuno prazan i zaboravio sam da napunim. Nespreman sam došao na njivu. Morat ćete zadovoljiti ovim, ali svejedno mi je bio cilj prvo da vam pokažem ovo bacanje veštaka, kako brzo se može raditi, a sada detalji dronom, ako nešto uspijem kasnije da snimim, ako se malo dopuni na ovu sopstvenu bateriju, dopuni, ako ne, to jest od ovog kontrolera, kako se već kaže, kontroler, da. I ako ne, opet lepo, hvala vam na gledanju, obavezno delite moje video snimke, ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!